Ja se nalazim na jednom interesantnom mestu, jer mene moj njuh nikad prevario nije. Obzirom da sam se malo časa lepo najao, ali hvala Bogu moj gladnoj tibi nije dovoljno, ja znam da je jedno mesto, koje se zove Restoran Globus, interesantno svima koji dođu u Bijeljinu. Tako da ću ja lagano krenuti desno ka kuhinji, zato što znam da se tamo nalazi taze, sveže, na kockice isečeno, namešteno, umešeno, obešeno, što se kaže, taze, gotovo pečenje. Tako da, kao što možete da vidite, sad će da stigne taze pečenje, a kako to izgleda kad se uđe u kuhinju, vidjet ćete za neki trenutak, jer ću ja ovako da prođem s ove strane i da probam dobar dan. Ja ne vidim nikako pečenjce ovdje. Evo, izvolite. Jel mogu ja da se okušam u sečenju pečenja? Da pokušam da upropastim nešto, jel može? Mada ovakvo pečenje teško da iko može da upropasti, a generalno kada ste jako gladni, osim pečenja, osim, ne znam, ovih đakonija koje se vide ovde, ja ću da maznem jedno, majke mi. Gotovo. Mažnjavam. Kolega, ja se izvinjavam, ja ću ovo da apim za poneti. Opa! Sreća pa sam stabilan u ruke. Ja mislim da je kolegama iz reportažnih kola ovo sasvim dovoljno za meze. Tako da ću ovo staviti ovde. Ovo nosimo. Tako. E, lepo. A sad ako bi ja mogao malo da ga seckati. Jel mogu ja da pokušam seckati? Ako možeš samo da nabaciš ovde da ja uradim jedan, kako se zove... A, sa! Boga mi, meni ovo ide odlično. Odlično meni ovo ide. U slučaju da vi želite da se okušate u ovom poslu i da isečete ono što ćete jedete, Restoran Globus mislim da je prava stvar za vas. Ajmo dalje. Ja! Asa! Odlično. Vidimo se sa malo ovoga ako pretekne do vas. Aj, ćao.